Koje su to investicije koje čekaju, koje bi trebalo da se realizuju u nekom narednom periodu? Ono što smo mi planirali ove godine da radimo, to je nastavak SCADA sistema, tog projekta SCADA sistema. Predali smo neki 3 miliona dinara koje možda taman i da završimo sve podstanice, da one budu SCADA sistem. Planirali smo zamenu cevi koju ćemo svakako raditi u ulici Vukovarskoj, to je nekih 50 metara toplovoda, za koji smo procenili da može da napravi problem i njega ćemo zameniti u toku leta. Planirali smo i određene krupnije zahvate u nekim podstanicama i ti zahvati, da kažem, nisu neophodni, na predjele vjerojatno plane, ali ajde da vidimo šta će se sve dešavati, ali to je ono što smo mi planirali, svi se ovde trudimo da to realizujemo, ali moraju ljudi da razumiju da moramo biti oprezni u ovim vremenima, jer stvarno ne znamo šta će se odraditi.